Sponzor emisije Dunav osiguranje. U našoj priči upoznajte Ivicu Dimitrijevića iz Brestovca, sela kod Knića. On se bavi mlečnim govedarstvom i tovom bikova. U pitanju je porodična tradicija duga više decenija. Ivica je sa ekipom emisije Naša priča podelio svoja iskustva, ispričao koliko vremena, rada i truda je potrebno da se podgaji jedno dobro i kvalitetno grlo, koliko je zahtevna ova grana stočarstva. Brestovac je na 30 kilometara udaljen od Knića. Nismo prvi put u ovom selu, već smo imali priliku da boravimo tamo i upoznamo mladog stočara, diplomiranog veterinara Nenada Simovića, koji se veoma uspešno bavi tovom junadi, a sada i Ivicu Dimitrijevića, na čijoj farmi je trenutno 10 muznih krava simentalske rase, oko 50 junadi u tovu i 20 junica. Obilazeći gazdinstvo Dimitrijevića, već zasigurno smo mogli da potvrdimo da je Brestovac zaista selo vrednih domaćina i uzornih poljoprivrednika. Kuća i dvorište lepo održavani, sve odiše mirom i toplinom. U njemu žive i rade tri generacije. Najstariji, Radosav i Milena, sin Ivica i supruga Ana, ćerke Jana, Sara i Sofija. Radosav je veoma ponosan na svog naslednika koji je nastavio porodičnu tradiciju. Ivica je, kako kaže, od uvek voleo selo, a odrastajući i radeći sa svojim roditeljima, zavoleo je i stočarstvo i pronašao se u njemu. Rado se prisjeća kako je sve počelo. Bavite se stočarstvom, tačnije govedarstvom, u pitanju su mlečno govedarstvo i tov bikova. Pa kada i kako je krenula cela priča, ovo je porodična tradicija, od čega je sve krenulo, od koga je sve krenulo i koliko dugo je tradicija bavljena stočarstva na vašem gazdinstvu? Pa kako ja znam za sebe, stočarstvo na gazdinstvu, deda je pokojni to počeo i vukao je mleko i posle je nastavio otac. Ja sada sam uznik krava, to junad je počeo pre 30 i kusur godina. Otac pa ja sam nastavio i svi zajedno radimo i tako. Kako je danas situacija na farmi? Koliko danas imate muznih grla, koliko bikova? Muznih grla oko desetina uvek držimo krava. S junicama gor, dole, jedna, dve. Bikova uranimo 60-70 godišnje. To isporučimo s naših farma i tako, sopstvene režije. Koliko trenutno imate bikova na farmi? Sad 50. I 2, 3, 5, tako. Kada govorimo o mlečnom govedarstvu, uvek je ono od njega se pošlo, tako, da. Ivane, to je bilo polazna osnova da. U vašoj poljoprivrednoj proizvodnji. Danas imate oko 10 grla, tako? Da. Koja rasa je pitanju? Sve, simentalac, uvek smo držali simentalaca i to je to. Kolika je ta dnevna isporuka, da kažemo, mleka, kako ide, kako se obavlja ta muža i koliko puta dnevno, kolike su dnevne količine mleka koje se isporuče, gde je? Pa dnevno 110, 20, 106, 70 litara, zavisi kako se muze krava. Predajemo kuću Kragujevac, za sad je ok, zadovoljni smo i tako. Muža izutra i uveče i... Koliko je zahtevno mlečno govedarstvo? Mnogo, mnogo više od ova junadi. Šta to podrazumeva kada kažemo da je zahtevno i zapravo? Pa mora da se muzu krave, isterave se na pašu i sve ono što treba. Koliko dugo vam krave borave na ispaši? Od prilike od maja do oktobra, novembra, ove godine je bila do novembra, nije bilo snega. Imamo dole ispod kuće tri čajra i izutra se pomuzu i idu na pašu. Koliko to se znači, se dobijaju mnogi benefiti time što goveda borave na ispašijem, se postiže ušteda u hrani, zbog kondicije samo govečeta? Ma ne, zbog zdravlja, stoke i sve. Nama veterinar dolazi samo kad treba da semeni kravu i kad je telenje, tako nešto. Nikakvih problema nema ni sa bolestjom, ni sa čim. Da li tada kad borave na ispašije i kvalitet mleka bolji? Pa normalno da je bolji, jedu zelenu travu i...
Kako priča naš domaćin, dobri rezultati u govedarstvu se postižu dobrom selekcijom. Dimitrijevići poklanjaju izuzetnu pažnju odabiru podmlatka za priplod kao veoma važnom činiocu u formiranju kvalitetnog stada, jer od toga zavisi dalji razvoj govedarske proizvodnje. Podsećaju koji to sve još činioci doprinose da se podgaji dobro i kvalitetno grlo. Pojašnjavaju i sam proces tova, od momenta ulaska jedinke u staju do odraslog govečeta spremnog za dalji plasman. Pa sve krave naše što tele ženska tela, sve ostaju za nas. Treba 2 godine jače bi se tela junica. 16 meseci, 17 vodi, 9 meseci, u 25-6 meseci pojede tele. Šta je sve u čitav jedan lanac, što kaže, postoji bitnih elemenata? Koliko su ti uslovi smeštaja, ishrana, nega, sve šta je, se utiče ti na dobar kvalitet mleka? Pa sve čistoća je. Na prvom mjestu čistoća i hrana. Koncentrat, kapasta hrana, silaža, da bude kvalitetna i koncentrat. I čistoća normalno, to na prvom mjestu. Da se peru uređaj i muzilice i to. Ja ste se vi opremili, što kaže se ušte potrebno da bi sve, da. Mogli da se bavite ovom proizvodnjom. Pa da, više smo se sade na to u bikova, a i krave su nam usput, tako. Da li ste nekad možda zasidili varlu onda na činstvu, pa ne. Ili se opamtili, ili se uvijek predavalo? Ne, predavalo uvijek. Predavalo uvijek. Kada govorimo o tovu bikova, kako ste se odlučili, kažete pre 30 nešto godine, to spontano išlo samo po sebi, napravili ste taj spoj mlečnog govedarstva i tova? Pa da, otac je krenuo po par komada do ovih godišnje, 5, 6, 10 i tako je krenulo više, pravili smo štale i više i više. I eto, svu svoju hranu što imamo, mi utrošimo kroz njih, malo dokupimo i tako. Pretpostavljamo da je i teliće koje otele vaše krave, ostavljate brusku, ili tako za to? Za nas i dokupimo koliko nam treba. Kakva je situacija sa telićima, koliko je teško pa naći? Pa sad je, teško je naći i nema neke baš zarade, da kažeš. Dobro tele 70-80 hiljada, ono mora pojede 20-22 tovara koncentrovane hrane, puta 50 dinara, to je 110 hiljada. I tele 70-80, 180-90 hiljada. I kabaste rane izađe na 200 hiljada, to je 1700 evra. A bih jedan sad 6 tovara, 1700 evra. Sad je ništa. Pozitivna nula, ali... Dobro, i sa koliko kilograma, kako ide taj postupak? Pa mi ubacujemo tela od 130 do 150 kila ovdje sa našeg terena, držimo u tovu 11 mjeseci, isporučujemo od 610 do 630 kila otprilike. Tako, te kilaže. I koliko je potrebno vremenski period koji prođe da se... 11 mjeseci u tovu, u tovu da bude. I dva, starost je 13. Odakle najčešće nabavljate teliće, vaše farme za definiciju, ne može se podmiriti ta brojka? Pa sve ovdje, opština Knić, opština Gornji Milanovac, tu Vrbala, Toponica, Borač, tu je ova sela naša. Od koliko kilograma uzmete teliće, ste rekli? Od 120 do 150 kila, tu je taj naš teren tih telića. I kako onda taj teče proces prihrane, da kažem, tova do tih 6 i nešto kilograma, šta je najčešće zasluga, kako ide, vidim li što se tiče hrane, ta... Grupišemo tela, vakcinišemo, revakcinišemo, budu na čišćenju mjesec dana tvrdom podu i poslije na rešetke i tu budu u tovu 10 mjeseci i jedan mjesec na čišćenju tvrdom, 11. Prvi mjesec dana dobije vakcine, sve što potrebuje i prebate se u tov i to je to. To je to, hrana koja koristi u prvim 3 mjeseci? Hrana koju sve koncentrat i silažu i malo sena izutra. Ima li razlike među teleta koje stigne sa 120-150 kg do kad već postane kasnije u nekom uzrastu, ili je samo razlika koju čini hrane ili u toj obroku samom, ili istu hranu, koncentrat? Isto sve koriste, isto. Koncentrat i silažu. I kako izgleda taj obrok, da kažemo jedan, kako da idete, ima li određeno vreme kad se šta daje? Pa nema, ujutru naštinu se da bala sena i poslije se ipak koncentrati silaža, puna jasle, to je to. Koliko se hrane dnevno potroši ili kako na jesrčanu ili na mesečanu? Na našem imanju. Da, na vašem, za bikove, koliko? Pa oko 700-800 kila dnevno. Što bikova, što krava, 70-ak, govedi 80, toliko ode. Nekad manje, kad su manja tela, kad su više bikove, više i to je to. Da li hranu koncentrirano, pretpostavljam da na slučaju sami ne proizvodite, prerađujete? Sve proizvodimo, kako? Sve proizvodimo sami.
Dimitrijevići poseduju oko 20 hektara obradivog zemljišta. Najzastupljenije kulture na toj površini su pšenica i kukuruz. Stočnu hranu uglavnom uspevaju da obezbede sa svojih parcela. Vodili su naši domaćini računa o svakom detalju, a sve sa ciljem da sebi olakšaju posao. Sve nam ukazuje da je u pitanju jedno funkcionalno domaćinstvo, veliki tremovi, a pod njima balirano seno, silaža, mnoštvo ratarskih mašina. Šta imate sve zastupljeno od kultura? Koliko im zemlje obrađujete? Šta se 20 hektara, 14 kukuruz i pšenice i 5-6 hektara trave, livade, veštačkog i tako. Jel vam to podmiri potrebe? Jel ne, dokupljam kukuruz. Kukuruz i stočno brašno dokupljamo i normalno suncokret. Šta nam treba za koncentrat i sve. Desi nekada da zavisi se na ono godine kakvi budu prinosi. Prošle godine je bila sušna, specifična, da. Bila je dobra za ratarske kulture, zamislimo na ozime strnine. Pšenica se uvek izvuče, dojiti kiša, ono kukuruz je malo podbacio. Ovdje nije kako je na drugim mestima, ali dobro je. Imalo je za silažu, malo smo nešto okrunili, 2 hektara i tako. Ja se desio nekada je zafalilo hrane, ja se desi te, pa te kabaste. Kabaste ne, i silaže ne. Samo što dokupimo kukuruz. Koliko je ta silaža bitan obrok u ishrani goveda? Pa mnogo ušteđuje koncentrat. Koje su to količine? Ne, kod mlečnih krava mora da se bude oprezno sa silažom? Pa da, mi dajemo otprilike kolica na obrok, na 2 krave. U 10 sati i uveče u 5, isto tako. I između toga seno ide. Ko se radi na farmi, Ivane? Na farmi radim ja, otac, majka, radnik. Kako je za radnu snagu u sezoni? Kad je najviše posla se ima na stočarstvu? Pa kad je u pitanju seno, vršaj, silaža i tako. Kako je situacija za radnu snagu? Može da se nađe? Pa može. Mi pomognemo drugima, drugi nama i tako. To po principu mobe još važi ovdje da, u opštini Knić, u Kružanskom kraju. Da. Malo radnici. Nađeš radnika, platiš i tako. Mehanizaciju ili imate koja je potrebna za obavljanje vaših poslova? Sve. Šta sve imate od mehanizacije? Pa sve što potrebuje. Imamo 4 traktora, prskalice, sijalice, cisterne za osoku, balirke, sve što potrebuje. I uspete sve sami tako mehanizovati? Ili ima podele posla neke, Ivane, kod vas na farmi, ko šta radi, ko se čime bavi? Ne. Uglavnom svi polažemo, prostiremo i tako. Majka muze i to je to. Evo kad ne može ona, ona pomuze radnik i to je to. Velika pomoć Ivici je njegov otac Radosav. On priča da je domaćinstvo generacijski građeno i to isključivo od stočarstva i da se o njemu staralo marljivo i predano. Šta konkretno vi radite ovdje na farmi? Ja radim sve pomalo. Pomognem mi sve gdje god mogu. Pomogne mi dole kod bikova, pa i nema neki dole veliki posao. To su bazeni. Nema dole nekog velikog posla. Dole i kod krava isto. Tu malo pripomognem, ali nisam baš nešto mnogo. Najviše ja ovdje malo u poljoprivredu. Kad je poljoprivreda, ja pobegnem da ne bi tu s njima. Bio i tako. To u proleće, vjerojatno, što kaže, leto na livade. Na... Da, livade i to jest to, onda ja odem, to ovako nekako volim, kad ne odem, kad negdje odem, ja tad odem. Koliko se bala pripremi ovdje godišnje za toliku stoku? Pa oko 8000 bala. 4000 bala slame i 4000 bala sena, otprilike tu. Jedno 70 i nešto prekolica silaže. Nekad bide više, nekad manje. Zavisi i do godine sve, ne možemo mi da odredimo. Pazi, mi posijemo kukuruz, ali ne možemo mi da odredimo koliko će ono roditi. Zavisi kakva mu godina bide. Mi uradimo maksimalno, pazi. To što radimo, mi tu radimo maksimalno. Nađubrimo, imamo dobru mehanizaciju, sve je naša. Sve to mi uradimo dobro, ali ne možemo mi da odredimo da će pušti Bog kišu ili neće. E pa to mi ne može. Ali mahom je do sad bilo uvek manje i više, ali je dobro. Uglavnom, čuli smo divan da nikad ne zafali hrane, osim kukuruza, malo. Ne fali nikad. Hrane niti mi to falira, niti silaže, niti slame, niti sejena, niti pšenice, niti čega drugog. Samo to malo kukuruza. Vi ste domaćinstvo stvorili od poljoprivrede? Od poljoprivrede i od ovog stočarstva.
jer ne bi mogla poljoprivreda bez stočarstva, ne bi moglo stočarstvo bez poljoprivrede. Ovo se stvaralo, ja pretpostavljam, godinama i decenijama, jer je domaćinstvo zaista ugledno i... Jeste se stvaralo dugo, pošteno, uvek ponešto fali da obetoniraš, da dogradiš jednu zgradu, da doradiš drugu zgradu. Mora da se uradi zgrada, da, pazi, nije samo zgradu zidati, nego treba i dovesti do, da možda suseli stočarstvo i to. Veliki je to posao. Vi ste ovde obezbedili se objekte, počeli kao prvo samo domaćinstvo gde živite, kuće, objekti, pomoćni objekti za smeštaj hrane, sve vam je, sve je pod krovom, ukrovljeno? Sve je pod krovom, nemamo mi ništa van. Znači sve što imamo hrane, to nam je, imamo namješteno da ne kisne, da ne, to je sve pod tremovima i mašinjerija i hrana i sve je to tu pod tremovima naše. Nemamo ništa van po polju da to stoji. Ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje. Doktori nam daju nadu. Zidari nam kuće grade. A domaćini, uprko suši, vetru, gromu, kiši, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Nastavku saznaćete gde je tržište gde Dimitrijevići plasiraju svoje proizvode, kako su zadovoljni cenama, šta je isplativije, mlečno govedarstvo ili tov, da li se naš domaćin pokajao što je ostajao na selu i odlučio da se bavi stočarstvom, kakvi su planovi Ivice Dimitrijevića iz Brestovca. Naš sagovornik Ivica Dimitrijević iz Brestovca kaže da iako su izabrali najteži posao u poljoprivredi, neće odustati. Nije ih pokolebalo ni nestabilno tržište i variranje cena. Izabrali su dve proizvodnje koje jedna drugu dopunjuju i našli svoju računicu. Kako je situacija sa tržištem i sa cenama? Gde se, imate obezbeđeno tržište? Pa imamo. Uglavnom Kotlenik promet Lađevci ili Meso promet Bijelo Polje. To je dve firme dajemo obično. Kako se zadovoljni cenom, cena varira, kakva je sad cena pikova? Pa sad je trenutno 2,8, 2,9. A bili su i do 3,30 letos. Što se tiče mleka, kako je otkupna cena mleka, gde predajete, rekli ste? Mleko predajemo Kuč kompaniju Kragujevac, sad je 64 dinara. Kako vama to izgleda? Uvijek je proizvođaču naravno malo, ali kako? Pa bilo je 30. Sad je 64, sad pričat će nešto da smanje, sad će da vidimo i tako. Koja bi po vama realna cena bila i kada govorimo o bikovima, koliko je to... O bikovima bi realna cena bila da se nešto zaradi 3,20, da ostane neki 150 evra po biku. Jer malo pre sam rekao koliko je utrošak hrane, koliko košta tele, na 2,9 je nula, pozitivna nula. Još ako država ne da ovu subvenciju, onda baš tek nema ništa. Kod mlečnog govedarstva mleka, cena mleka, da biste bila i niža kada je... Da, sad je 64, uvek može bolje. Koliko je, Ivane, zahtevno uopšte govedarstvo i mlečno govedarstvo i to, rekli ste da je lakše na čelu, ali generalno stočarstvo, koliko je teško i zahtevan posao, pa, koliko traži prisustvo? Pa koji svaki posao, samo što bikovi, rekao sam, malo premalnja obaveza. Nema muže, nema ništa, hraniš se za glave, nema čišćenja, nema, jer kod mene su sve rostovi, nema ništa. Mnogo lakše. Kad dođe vreme, izvučeš osoku, po ugari i to je to, ili po livadama kad se pokosi i to je to. Svako nešto ko radi ima koristi, samo možda bude veća ili manja. Vi ste napravili taj spoj mlečnog govedarstva i tova. Otkuda ta kombinacija, da li je to negdje što upravo ono što kod govedarstva je upravo to što ipak na 15 dana ovde spori oba sastava tova? Pa to je to, zato i držimo krave, dođe brža para, svakih 15 dana dolazi para u kuću. A ovde mi proizvodimo otprilike jedan put u 5 meseci 25 bikova, 26, kako kad, na svaki 4-5 meseci. E, pa ubacuješ tijela, to je samo kruplija para na gomili, šparkasa. A
Mlekarstvo je svaki 15 dana para. Da je to ono što na neki način stimulišete, imaju subvencije po grlu? Da, da, imamo, sve dobijamo. Što se tiče krava, sve smo dobili. A za bikove, za tov, nismo sve dobili. Da li ste spremni za novi način poslovanja, da tako kažemo, uvođenje agrara nas čeka na proleće? Jeste uzeli svoj ID broj, jeste li obzirom da se bavite ozbiljno ovim poslom? Pa ozbiljno se bavim, čim imam toliko. Da, nemam, držao bi 5-6, ne bi držao 6-70. Jeste spremni za novo način poslovanja i ostvarivanje prava na subvencije? Pa da, kako svi, tako ću i ja. Jeste se snašli u tome? Pa da. Mi mladi ćemo se snađi, a za starije će biti problem. Ima mladih da pomognu starima. Pa dobro, da, da. Mnogo mladih napušta selo, ali ostaju oni najuporniji, vredni i sposobni. Ivica Dimitrijević je jedan od njih. Vetar u leđe mu daju i njegovo troje dece, ćerke Jana, Sara i Sofija. Jana je učenik srednje medicinske škole u Čačku, Sara i Sofija pohađaju peti razred osnovne škole u obližnjoj Toponici. Iako bliznakinje, interesovanja su im sasvim različita. Sara je veliki zaljubljenik u violinu, mašta da jednog dana postane virtuozna ovom instrumentu, dok Sofija voli životinje i obavezno po dolasku iz škole odlazi u staju da pripomogne koliko toliko prilikom obavljanja lakših i manje zahtevnih poslova. Da li ste, Ivane, vi nekada radili, vi je stočarstvo što ste se uvek bavili, kako, negde bili zaposleni, radili? Ne. Vi je poljoprivreda, vaša orijentacija je bila samo... Poljoprivreda, ovo. Šta ste završili, Ivane? Završio sam 8 razreda i pošao sam u srednju i napustio sam. Vratio sam se kući. Jeste se pokajali? Ne. Nikad. Šta je vaš motiv, šta vam daje snagu, energiju da istrajete, što kaže, teška su i vremena? Volim život na selu i tako. Generalno, imali perspektive, Srbija je poljoprivredna zemlja, Ivane, definitivno... Pa ima perspektive, rekao sam malo, pa samo ako malo i država pomogne. Pretpostavka, predsednik je pomogao nas ovde dosta, uradio nam asfalt, sve, jer ima ovde u zaseku 15-20 deca mali, naši mladi, i dosta je uradio, ne mogu da kažem. Samo da se malo još ministri okrenu još u kovi subvencije toga. Koliko generalno se mladih ovde u Gružanskom kraju u opštini Knići bavi, dosta, dosta. Ima i tako? Dosta, dosta, baš dosta. Kakvi su uslovi za život ovdje? Pa korektno. Imate korektno. Ono što kaže, glavno put, jedan najglavniji put. Imamo put, školu, sve što potrebuje. Tu je blizu i Knić, Toponica i sve. Dimitrijevići su i primer da dogovor kući ugradi. Oni su porodica koja je generacijama znala i umela da sačuva od nasleđenog ono što je dobro i lepo. Koliko vam znači to što je vaš sin ostao, da tako kažemo, na imanju? Pa ostao je, mnogo znači, jer da nije njega možda ne bi ja ovoliko ni ulago, ne bi ni radio, ali on je ostao tu i sad ajde što više uradimo dok smo zajedno, dok možemo da radimo, da njemu posle bude lakše. Jer ne zna se nikad šta možda se desi. Pazi, ja nisam bio nikad u firmi, nisam mogao da budem ja u firmi, jer nisam ja volao firmu. Nisam mogao da mi odrediš ni kada ću ja da dođem. Da sam došao u 9 ili u 10 ili u 11, to ja nisam mogao da shvatim. Ja sam ostao tu na poljoprivredi sa ocom i mi smo bili tu zajedno. Posle mi umre mi otac, nasledi sin sa mnom i ja sam ga podržao da on radi normalno. Radimo, nema problema. Ne fali nam nešto da bi sad mi mašinjerije kukali da nam fali, mi to imamo, ako nam zatreba, mi kupi. Šta je osnovno u svakoj proizvodnji, u svakoj priči, bilo čime da se bavite? Na ovo što mi radimo, to je osnovica zemlja. Jer mi to obrađujemo tu zemlju, onda kad to što rodi, to ide kroz stočarstvo. Ne prodaje se, nego ide kroz stočarstvo, pa mi posle prodajemo to stočarstvo. Te bikove ranimo i njih posle prodamo i tako, ne može da ovaj... jer ne bi moglo bez zemlje ni ovo stočarstvo. Mi smo svi zainteresovani za to i svi volimo da to nešto radimo koliko može. Ne može niko da vuče plug, ima traktor pa vuče plug. Ali volimo da to radimo, da to obradimo, da nam to bude urađeno, da to bude namešteno. I ako je u poljoprivredi, mi svi radimo. Obodvojica nas radimo u poljoprivredi. Mada u jesen malo više, radi ovaj veliki traktor i onak jedan radi, da li on, da li ja, nije bitno, ali on radi najviše. Znači, pored
zemlje potrebno da imate ako se bavite stočarstvom, poljoprivredom, zemlju da imate, potrebnu mehanizaciju, objekte, ali je ljubav osnovna. Pa ljubav je osnovna. Pazi ti, ako ideš da radiš, a nemaš volju, nemoj da ideš. Mene je rekao otac, ako gledaš gde si uišao, a tu dizađeš, nemoj da ideš u njivu, nego vrati se kući, taj ti dan nije dobar, veli. Nego odeš i imaš volju da to uradiš i ti radiš normalno. Ne žuriš, ima dobra mehanizacija, jaki traktor i onda nema problema. Obradi se to. Ko će, ko neće, on neće i on nema volju, a ja. Mi imamo volju da tu obradimo tu zemlju našu i da odgajimo tu našu stoku i da to ovaj, malo smo voljni da to ovaj, mislim, pošteno radi. Pogotovo sad ovaj mali, on voli da grebe to da radi. Pogotovo se tiče stočarstva. On to voli da gleda, da radi. Ivica je veoma ponosan na rezultate koje postiže. Kada je čovek vredan i svestran, uz to ima i podršku u porodice, postigne mnogo toga i ništa mu nije teško. Je li vam ne pada teško ovaj posao? Ne, ne. Ne, zašto bi mi padao? Čim to volim i gledam i... Šta vam onako predstavlja najveće zadovoljstvo, što kaže, šta vas najviše ispunjava? Najveće zadovoljstvo su pune štale, puni ambari, puna kuća, složna porodica i to je to. Nema zime onda? Ne, onda nema zime. Sponzor emisije Dunav osiguranje.